nekom od evropskih univerziteta ili američkih. Međutim, mislim da je našoj zemlji potrebno više mladih ljudi koji će doprineti da se i ovako dosta dobar IT podmladak ovde još više razvije i na taj način pokaže da Srbija može da parira svetskom konkurentnom tržištu. Ova novčana pomoć, primaš stipendiju još neku? Primam državnu stipendiju. Plus ovo omogući će ti da koliko toliko normalnije živiš? Pa naravno. Znači, ima da. I drugih zahteva. Pa da. U krajnjem slučaju omogućava mi da sa manje izdataka opterećujem svoje roditelje oko svakodnevnih potreba i svakodnevnih troškova. Osim toga, verovatno će mi ostati da nešto da nabavim neki uređaj koji će mi pomoći u izradi i programa i u daljem usavršavanju znanja. Hvala, čestite. Hvala.